Dobroveče, poštovani gledalci. Ovo je Novosadska televizija i emisija Geopolitika u uobičajenom terminu četvrtkom u 21 čas. Goste večerašnje emisije smo tokom dana najavljivali. Hvala još jednom kolegama iz večernjih novosti koje redovno najavljuju ovu emisiju četvrtkom. Novinar, publicista, ekonomski analitičar Danilo Tvrdišić večeras je u Novosadskoj televiziji i terminu ove emisije. Dobroveče, veliko mi je zadovoljstvo. Posle koliko? Posle... Pa ima godinu dana. Dobroveče, hvala na pozivu. Uvek je zadovoljstvo biti kod vas. Vi ste zaista jedna oaza slobodne misli i reči u Srbiji i izuzetno zadovoljstvo biti kod vas. Hvala još jednom. 02147-20280, telefon je i večeras otvoren za pozive i pitanja. Dakle, za nekih sat vremena čućemo gledalce. Ako već govorimo o godinama sarađujemo, o tome da ste bili prošle godine, pa pre toga nekoliko puta na jednoj drugoj televiziji. Prošlo je 10 godina od objavljivanja vaše knjige Globalizacije bezumlja. Da. Da, kako gledate na to istraživanje sa ove vremenske razdalje? Sad malo je to pretenciozno reći da su se mnoge stvari o kojima sam ja pisao u toj knjizi potvrdile. Vreme ih je naprosto potvrdilo, posebno iz oblasti geopolitike, ekonomije i tako dalje. Ali zaista jeste tako. Ja sam tada ukazao na jednu tendenciju kuda ide svet i da će svet u vrlo bliskom vremenskom periodu postati mnogo opasnije mesto nego što je bilo tada u trenutku pisanja te knjige. I to zaista jeste tako. Svet danas jeste mnogo opasnije mesto nego pre 10 godina. Svet danas jeste na rubu jednog ozbiljnog sukoba. To nije samo ekonomski sukob, to nije samo vojni, to nije samo rub, mi se ne nalazimo samo na rubu jednog vojnog sukoba širih razmera. To je jedan dubinski sukob gde se nekoliko kriza sliva u jednu tačku. Dakle, ekonomska kriza, geopolitička kriza i vojno-bezbednostna kriza se sliva u jednu tačku. I mi smo danas, ovih dana, svedoci tog intenziviranja tog i takvog problema. Dakle, ja sam o tome pisao u knjizi, a danas, 10 godina kasnije, desila se i Sirija, desila se i Libija, desila se Ukrajina. Sve te krize nalaze svoj izvor u, ja sam tako to prepoznao, a posle i vreme potvrdilo, u jednom presedanu koji se zove Kosovo i Metohija, presedanu po pitanju međunarodnog prava, po pitanju međunarodnih odnosa, bombardovanje Srbije. Dakle, ja sam tada ukazao da će taj presedan dovesti do domino efekta koji će na kraju, nažalost, dovesti do jednog raspleta koji nikako nije dobar za čovečanstvo. Tu sam napravio analogiju sa nastankom, znači kako se desio Prvi svetski rat, znači gde su zaključci sa Berlinskog kongresa pogazeni, kako se desio Drugi svetski rat, gde je takođe nestanak međunarodnog prava uzrok Drugog svetskog rata, odnosno dogovora iz Versaja, i ono što danas imamo upravo jeste rezultat nestanka, urušavanja međunarodnog prava 1999. godine sa Kosovom i Metohijom, i sve događaje koji su se desili potvrđuju da je u međunarodnim odnosima prihvaćen zakon džungle. Amerikanci kažu, znači pravo je ono što mi kažemo da je pravo, a ne ono što kaže Savet bezbednosti i ono što kaže međunarodna pravda, to je zakon džungle. Onda Rusi kažu, dobro, vi to prihvatate, onda se desio Krim. Vi to kažete tako, onda ako su to nova pravila igre, onda ta pravila igre znači čisto pravo sile i zakon jačeg, što na kraju će dovesti do tačke pucanja gde neće biti drugog izlaza. Evo, pogledajte sada, ovo što se danas dešava, ove tenzije, ovaj trgovinski rat između Sjedinjenih Američkih Država i Kine, bez presedana, on eskalira iz dana u dan. Znači, u neko drugačije vreme, ovo što Amerikanci rade Huaweiju,
To bi bio povod za jedan rat. Da ne pričam Južno-Kinesko more, Tajvan, evo danas prolaz američkih brodova kroz Tajvan, znači da ne govorimo kriza oko Venecuele ili Irana. Znači, mnogo je neuralgičnih tačaka gde jedno dešavanje nepredviđeno može dovesti do domino efekta nesagledivih razmera. Dakle, mi smo ušli u jedan veoma problematičan period ljudske civilizacije. I šta je najtragičnije u celoj toj priči? Što mnogo ljudi toga nije svesno. Znači, naprosto mediji i medijska idiotizacija učinila svoje, ljudi ne razmišljaju šta može da se desi. Nema realno ni danas takvih emisija koje će da ukažu na te ozbiljne geopolitičke tokove i stvari. Znači, s jedne strane, svet je dakle postao mnogo opasnije mesto, s druge strane, opet imamo situaciju o kojoj sam ja takođe pisao u knjizi, koja se takođe eskalirala. Ja sam pričao o nečemu što se zove projekat svetske vlade i tako dalje. I u toj knjizi sam naveo podatke iz 1998. godine koji su tada bili fascinantni i vama i meni, dok smo da je 400 najbogatijih ljudi, ima kapital vredan jednom bruto društvenom proizvodu Narodne Republike Kine. I to je bilo wow. Danas je to još izraženije. Danas 8 najbogatijih ljudi ima kapital u vrednosti od 3 milijarde i 600 miliona ljudi, polovina čovečanstva. Znači, koncentracija kapitala je nastavljena, raslojavljanje je nastavljeno tempom koji je zastrašujući. Znači, to više nije civilizacija od pre 20-30 godina. Mi moramo, to su takvi procesi koji naprosto uteruju jedan strah u kosti, kuda ide ovaj svet, a što je još paradoks, ali s tim bi završio, nikad više priča o ljudskim pravima, nikad više priča o tome kako treba pomoći gladnima, ne znam, globalno otapljavanje, ne znam nija, a u praksi licemer je neviđenih razmera. Deci Afrike, ženama i tako dalje. Da, vi znate da večerašnju emisiju, on je naš specijalni gost ovde u redakciji, gleda naš prijatelj Vladan Glavinić, dakle, jedan čovjek, mlad čovjek, vrlo inteligentan, sa ogromnim životnim iskustvom, živeo je, ja to moram da pomenem pred gledalcima, pošto se svojevremeno i uključivo u ovu emisiju, dakle, živeo u Libanu nekoliko godina, sada se vratio iz Jermenije. Dakle, on ima jednu vrlo zanimljivu teoriju onome što se danas dešava u svetu, verovatno iz tog libanskog iskustva. On kaže, ovo su ipak igre zastrašivanja. Dakle, pomenuli ste prvi rat, pa drugi rat, pa mnogi tvrde da je ovo treći svetski rat koji je počeo 1999. godine i sada traju te beskrajne igre zastrašivanja. Da li je zapravo to možda i jedna od karakteristika ove sveprisutne globalizacije? Vi ste potpuno u pravu. Dakle, svakako ima i zastrašivanja i... Ne, Vladan je u pravu. Da, Vladan, evo, citiram i pozdravljam ga ovom prilikom. Ali vidite, ako vi imate u jednoj nedelji da nekoliko puta, evo sad poslednji primer iznad Aljaske, su se susreli ruski lovci i američki avioni, ako imate takvih primera na nedeljnom nivou 7-8, ako imamo situaciju da oko Irana jedan pogrešan potez, jedan pogrešan prelet aviona može dovesti do krize ozbiljnijih razmera, može se napraviti domino efekat, vi možete shvatiti da ipak nije sve u zastrašivanju. Naprosto postoje stvari do kojeg granice se mogu stvari kontrolisati, preko te granice više kontrola nema. Mi znamo da se desilo obaranje ruskog aviona od strane Turske. Pa nije dovelo do ozbiljnijeg problema, nije se desila eskalacija. Ali, kažem, to je jedan slučaj. Sledeći put ne mora da bude tako, sledeći put može da se desi reakcija i onda reakcija na reakciju i posle je to jako teško kada pređe određenu granicu, jako je teško kontrolisati. Dakle, ja lično i svaki normalan čovek, mislim, odmah da se razumemo, niko pri zdravom pameću ne želi da se desi, jer šta bi značio neki nuklearni rat
brisanje čovečanstva sa mape sveta. To niko normalno ne bi želeo. Ali govorimo o realnosti. Realnost je, na primer, da su Indija i Kina u nekoj vrsti, i to ću iskoristiti vaš termin, u nekoj vrsti mogućnosti, velikoj mogućnosti posredničkog rata. To bi bio prvi nuklearni sukob posle Drugog svetskog rata koji bi se desio. Znači, postoje te žarišne tačke, postoje više tih žarišnih tačaka i nemoguće je iz aspekta sve to iskontrolisati. Ali opet kažem, bilo bi jako zanimljivo i jako lepo da se ništa od ovoga o čemu sam ja pisao još pre 10 godina i ne obistina. Da, vratit ćemo se naravno ovoj knjizi više puta tokom razgovora, samo bih parafrazirao izjavu predsednika Sija. On je i ovih dana izjavio nešto slično što i krajem prošle 2018. godine. Čekaju nas teški dani. Čekaju nas teški dani. U decembru 2018. je pozvao južnokinesku armiju da se pripremi za veliki rat i tako dalje. Naravno da to sve uznemirava sve nas, bez obzira što smo daleko od tih prostora, ali svet je postao globalno selo. Ali kao što rekoh, ja bih da te ovog razgovora posvetimo nečemu o čemu ste pisali pre 10 godina, rekli ste, ostvarilo se, a to je ta takozvana unutrašnja strana procesa globalizacije. Dakle, ovo o čemu ste govorili je ona spoljašnja manifestacija. Ali šta se u ovih 10 godina desilo, pomenuli ste temu ljudskih prava, sa ljudskim slobodama, sa privatnošću. Da. Pa, ajde, eto sad možda je najinteresantniji taj deo vezan oko privatnosti. Vi znate da smo pre 10 godina reorganizovan taj, ajde kažemo, protest, građanski protest protiv obaveznog čipovanja ličnih karti u Srbiji. I tada smo pobedili. Tako je, da, protest okupilo se... Sad bi verovatno izgubili. Da, pa, verovatno, da. Ali zaista su se ljudi pokrenuli jer su shvatili da pored ugrožavanja privatnosti, to može biti presedan koji može biti iskorišćen u nekim drugim aspektima ljudskog življenja, a koji je po svojoj prirodi totalitaran. Znači, ljudi su osetili to kao ugrožavanje i vlada Vojislava Koštunice je donela uredbu u kojem se vađenje lične karte može biti opcionog karaktera, znači, odnosno čipa u ličnoj karti. I to je bila jedna velika pobeda građanska i tako dalje. Ali 10 godina kasnije, kada posmatramo razvoj, tehničko-tehnološki razvoj, mi dolazimo do situacije, do jedne strašne činjenice da privatnost de facto više ne postoji u onom smislu u kom je postojala tada i pre 20 godina. Imate programe trenutno koji se mogu nabaviti na tržištu za 100-150 dolara, koji se može targetirati nečiji mobilni telefon i vi možete za taj novac da uđete u galeriju fotografija tog nekog koga targetirate, u njegove SMS poruke, Viber komunikaciju, u njegove telefonske razgovore. Faktički ulazite potpuno u privatni život za 150 dolara. Hoću da kažem koliko se sam pojam privatnosti izgubio, koliko ono više ne postoji. Tome je naravno veliki doprinos, tome su naravno veliki doprinos dali reality ovi programi koji su nametnuli kao trend, pozitivan trend da ljudi nemaju privatnost. Eto, to je nešto lepo, šta ja imam da krijem od nekoga svoju privatnost i to se nametnulo kao svojevrsno poželjno ponašanje. Dakle, i kada sve to vidimo, vidimo da naprosto, da ne govorimo o Facebooku, gde ljudi ostavljaju svoje podatke masovno, posle se čudi kad ode na more pa objave slike sa more, kad im neko uđe i opljačka im stan i tako dalje. Hoću da kažem, sve se izokrenulo. I u tom nekom izokrenutom svetu, Zuckerberg je vlasnik Facebooka, je heroj, čovek koji je proglašen za ličnošću godine, a čovek dostavlja privatne informacije miliona ljudi, dostavlja ih vladama i korporacijama. S druge strane, čovek koji je informacije korporacija i vlada dostavlja običnim ljudima, je proglašen zločincem. To je Assange. Znači, mi živimo jedan svet potpuno
Matrix, faktički medijski Matrix, u kojem su stvari potpuno izokrenute i koji kao rezultat imaju ovo o čemu pričam. Potpuno gubitak privatnosti i osjećaja za ideju slobode. To je ono što lično mene zgražava. Sad se već otvoreno priča o tome kako je dobra stvar potkožni čipovi, implanti po telo, implanti u telo, znači to su sad Šveđani krenuli s tim masovno da to rade, znači sve taj potkožni čip zamenjuje sve, i ličnu kartu, i polisu osiguranja, i sve je to praktično. Da, a kad čovjek pogleda malo bolje, pa to je nešto čemu su sanjali svi totalitarni režimi tokom istorije, da imaju takav vid kontrole i moći nad pojedincom koji je neshvatljiv. Naš um to ne može da razume koje bi to bio stepen počinjenosti. Dobro, kako vi objašnjavate činjenicu da imamo toliko javnih priznanja tih koncepata? Da oni postoje, da je to iz neke, da kažem, teorije zavere postala zavera u praksi. Imate izjavu onog Rockefellera, vi ste ga citirali u knjizi. Da, Nikolas Rockefeller. Da, on kaže, naša ideja, krajnja ideja, krajnji cilj je čipovanje. Onda imate ovog Gatesa koji pred 5000 ljudi i, ne znam, 500 miliona gledalaca na YouTube-u kaže, vakcinacija je naša šansa da smanjimo broj stanovnika na planeti. Pa ne, ali oni, vidite šta je sad tu razlika u odnosu na pre 10 ili 15 godina. Ranije bi vas u startu etiketirali da to kažete vezano za te planove kao da se teoretičar zavere. Danas oni to više malte ne ni ne krivo. Danas šta se radi, oni pošalju više različitih vrsta informacija i u toj šumi informacija ljudi teško mogu da raspoznaju istinu. To je ta vrsta, nije slučajno industrija zabave, mediji, došla do tog nivoa. Znači, sve može da se istoleriš. Svakakva idiotizacija na televiziji. Ali da podstiču ljude na kritički način razmišljanja, to ne sme da se dozvoli. To ostaje zatvoreno u ovakvim nekim emisijama i to je najstrože zabranjeno, jer njima ne trebaju ljudi, ne trebaju čovečanstvo koje će kritički da razmišlja o svim ovim fenomenima. Njima trebaju poslušnici koji će prihvatiti sve što oni smisle u tim svojim laboratorijama, medijskim laboratorijama kapitala, da to ljudi prihvate, ne gleđuše, to je njima cilj. Da bi na kraju došli do onog konačnog cilja, a to je potpuna, znači potpuna kontrola, potpuna moć, potpuno ovladavanje nad životom pojedinca, to jeste zaista cilj. A protiv toga se jedino može boriti kritičkim načinom razmišljanja, slobodnim iznošenjem istine o tome šta se događa, i to je jedini način borbe, drugačije, jer, pazite, oni neko ih zove bankarska internacionala, Wall Street, Illuminati, nebitno je. To jesu grupi ljudi u koji su skoncentrisali ogroman, neshvatljiv kapital u svojim rukama. I njima nije cilj povećanje kapitala, to ljudi moraju da razumeju. Znači, nije im cilj osvajanja novih tržišta, oni sve to imaju. Njima je novac samo sredstvo za ostvarivanje potpunog porobljavanja čovečanstva na svim nivoima, ekonomsko, kulturno, na nivou ličnosti. To je taj krajnji cilj koji oni pokušavaju da sakriju. Da, posebna vrednost vaše knjige od pre 10 godina i naravno kasnijih i javnih nastupa i emisija koje uređujete na Helmcast televizije, u razbijanju jedne možda od najvećih savremenih zabluda koja se odnosi na kapital, jer vi ste ipak po vokaciji, po opredeljenju ekonomista, dakle, vaš prioritet su ekonomske analize, ali ono što je sjajno u tim analizama je da vi ne zastupate jedan strogo ekonomistički pristup, nego se zalažete za jednu multidisciplinarnost kao metodu razumevanja uloge ekonomije u savremenom društvu. Dakle, vi uporno tvrdite svih ovih godina da nije jedini cilj kapitala koji investira na jedan prostor, poput Srbije, recimo, da on ostvari samo profit.
da on gađa zapravo u suštinu, u nešto što bih nazvao duhovnom osnovom jednog prostora, jedne nacije, da teži duhovnom preumljenju, kako je to nekad govorio Benjamin Kalaj. Dakle, neobično je to za većinu nas koji smo vaspitavani na nekoj, kako bih rekao, marksističkoj političkoj ekonomiji. Ne podcenjujem je samo, eto, ukazujem na tu činjenicu. Pa ne, to je ključno za razumevanje onog što se nama danas dešava. Ali ajde da govorimo kroz primere. Naprimer, Srbija danas uzima kredit od MMF-a, Svetske banke, Evropske banke za obnovu i razvoj, nebitno koju od zelenaških tih institucija. Ona naravno ima svoj ekonomski interes koji se manifestuje kroz visoke kamate, kroz ostvarivanje tog finansijske dobiti. Te iste institucije, znači one zahtevaju da se taj kapital uloži ovako ili onako. Znači, one usmjeravaju kapital u ovom ili onom pravcu. I to je jasno. To, znači, uložit će se u ovaj deo. U tom istom zaduživanju naše države, oni imaju uslove da njihove firme budu investitori, odnosno izvođači radova i tako dalje. I to je sve deo, taj deo koji se, kada se govori o kapitalu, o tom profitnom motivu kapitala, kada stranog i tako dalje. Međutim, deo gde prelazi taj deo, onaj duhovni, kulturološki nivo, je onaj gde oni za isti taj kapital, odnosno kredit ili kreditnu liniju, kako god da nazovemo, traže ambijent za normalno, kako oni kažu, funkcionisanje. Znači, poenta je u ambijentu. Tako je. I taj ambijent. Medijskom, političkom. Tako je, medijski. Pozorišnom. U tom ambijentu. Novinskom. Tako je, u tom ambijentu veoma važan segment imaju i te neke nevladine organizacije koje formiraju de facto novu kulturnu politiku u srpskom narodu i uopšte u Srbiji, koji kažu Srbi jesu genocidan narod, znači to treba da uđe u našu podsvest, u naše biće kao novi zakon, to treba da uđe u našu prosvetu, to treba da uđe u naše glave, da imamo taj kako bih rekao, samoosuđujući, da se stvori taj samoosuđujući gen, te iste nevladine organizacije kreiraju politiku porodice po njihovom shvatanju porodice, dakle moramo se malo u kontekstu tih sloboda i prava na različito shvatiti da nije porodica samo prirodna porodica muškarca i žene. Može porodica, ali ne mora. Tako je. Znači, može i učimo, treba da učimo decu od malena da je normalno i da postoji brak između muškarca i muškarca i žene i žene. Da su usvajali deca. Izvinite, zaboravit ću. Pre neki dan u politici ogroman naslov transrodnost je stanje. Tačka. Stanje. Socijalni osjećaj. Pa upravo o tome... Stanje, pazite, definiciju. Transrodnost je stanje. Kako stanje? Stanje svesti. I opet se vraćamo sad na kapital. Znači, na priču o kapitalu, kako on nikako nije autonoman, kako nikako nije, kako vi rekoste, kao ostaci marksističkog poimanja kapitala, da on sam po sebi profit bitan i da je samo bitno ostvariti što veći profit. Ne, ovde je bitno celokupan koncept prilagoditi. Kapital je u stvari samo sredstvo, suština je izmjena svesti u skladu sa ovim konceptom ljudsko-pravaške ideologije, jer to je ideologija, odmah da se razumemo, jer ta priča o ljudskim pravima, prava na različitost, u svojoj krajnjoj instanci dovodi do toga da vi nemate poštovanje ljudskih prava, nego najgore kršenje ljudskih prava, posebno većinskog naroda, u našem primjeru srpskog, i da sve ono što se propagira kao pozitivno u tom neoliberalnom konceptu, na kraju se ispostavlja kao najtragičnije za unutrašnje funkcionisanje jednog naroda. I to je cilj. Mislim, nemojmo da se lažemo. Profit jeste
bitan, ali u meri u kojoj je sredstvo za ostvarivanje cilja. Ja opet ponavljam, ti ljudi imaju milijarde. Mislim, evo Soroš, evo, pomenut ćemo ga, pomenuli smo Nikola. Tu su ljudi koji više, znači, novac im nikakvo znači. Oni čak i ne žive u ne znam kakvom ekstra luksuznom životu. Ne. Ne. Taj poriv, evo i to ću reći, potpunog ovladavanja nad drugim čovekom, nad drugom nacijom, civilizacijom, nije ljudske prirode. Nije ljudskog porekla, on je demonskog porekla. To je toliko... Ljudi ne mogu da prezupče u svojoj glavi da neko može biti toliko zao, da tako kažem, toliko satanistički nastrojen da želi čisto zlo drugom čoveku. Ali, nažalost, sve ono što... čega smo svedoci pokazuje da to jeste tako, da njihovi porivi jeste tako. Pa, izvinite. Čak više to meni ne... Da, ja mislim da je to posebno karakteristika Slovena. Svih Slovena, oni ne mogu da veruju, Sloveni, dakle Rusi, Srbi, pa i ostali Sloveni, Poljaci, Česi, Slovaci, oni ne mogu da veruju da može da postoji takvo zlo. I onda je tu taj Vladimir Putin da nas podsjeti pre, sećate se, mesec dana, kaže, u zapadnim laboratorijama nastaju najstrašnija biološka oružja koja će biti, ne daj Bože, iskorišćena samo protiv Slovena. Da ti o kojima ste govorili su, ne znam, vadili DNK u Belorusiji, u, ne znam, Ukrajini, strašno ih zanima struktura DNK kako bi izradili jedno biološko oružje protiv Slovena. Ali dobro, o tome ćemo u drugom delu globalizacije bezumlja, kada napišete dopunjeno izdanje. Imamo pred sobom jedan koncept Evropske unije koji se totalno raspada. I pomenuli ste taj primer neoliberalne ekonomije. Šta je zapravo osnovni problem Evropske unije? O njoj ste pisali pre 10 godina. Dakle, danas, u ovom trenutku. Šta je strukturalni defekt evropskih ekonomija? Jedno je kada govorimo o evropskim ekonomijama kao ekonomija država koje sačinjavaju jedan ideološki koncept koji se zove Evropska unija. A sasvim drugo je govoriti o Evropskoj uniji kao takvoj. Ali ajde da govorimo i o Evropskoj uniji, poenta je to. Njen osnovni, suštinski i ključni problem je njena ropska zavisnost od ekonomije Sjedinjenih Američkih Država. To je zavisnost do tog nivoa da se postavlja pitanje da li se i kako Evropska unija može otrgnuti od te zavisnosti od američkog dolara. Svojevremeno je ministar financija Nixonov ministar financija rekao: dolar jeste naša valuta, ali je vaš problem. E, to možda najbolje ilustruje odnos Sjedinjenih Američkih Država i Evropske unije. Pazite, dok god Evropska unija nema plaćanja za naftu u evrima, ne može se govoriti o bilo kakvoj monetarnoj, fiskalno-ekonomskoj nezavisnosti Evropske unije. Dakle, Evropska unija glavna plaćanja vrši u dolarima. I onda zamislite tu uslovljenost Američke centralne banke, Fed, mala promjena kamatnih stopa, automatski se menja ceo. Evropska unija ne može imati bilo kakvu samostalnost kada je zavisna od privatne centralne banke koja se zove Fed. A zamislite sad šta se desilo sa Iranom. Ove sankcije Iranu, koje su Amerikanci inicirali, naravno, nikako nije bilo u interesu Evropske unije. Ma to je, znači, jedan kroz jedan. Evropska unija morala to da proguta i da pretrpi ogromnu štetu u saradnji sa Iranom. Pa da ne govorimo o Severni tok 2, koji je potpuno u interesu Evrope, Evropske unije, ali Amerikancima nije u interesu. I oni se trude na sve moguće i nemoguće načine da spreče da se desi taj Severni tok i tako dalje. Dakle, dok Evropska unija ne bude mogla da vodi jednu nezavisnu monetarnu politiku i dok evro ne bude valuta koja će zaista imati svoju snagu u tom smislu, ne možemo govoriti o bilo kakvoj mogućnosti da Evropska unija postane nezavisan subjekat u tom smislu. Da bi se to desilo, i samo s ovim ću da završim,
Evropska unija morala da ima saveznika ili u Rusiji ili Kini. A opet dolazimo do onog kruga gde su Amerikanci izgurali Evropsku uniju protiv Rusije, uvela im sankcije i tako dalje. I sad se oni nalaze u tom začaranom krugu. Izlazak iz tog kruga je moguć jedino ozbiljnim potresima koji podrazumevaju ozbiljan sukob. Da li će se to desiti ili ne, ja ne znam. Ali jedno znam. Evropska unija je završila svoj rok trajanja. Znači, ona već piše, znate, ona na proizvodima kad ima rok trajanja upotrebljivo do. Znači, Evropska unija upotrebljiva do narednih 5 maksimalno, u nekim najoptimističkim prognozama narednih 10 godina. I završila je svoju misiju. I sad, kada posmatramo stvari iz te perspektive, potpuno suludo, znači ovo što sam, na što sam ukazao i o čemu govorim, potpuno suludo je oslanjati se na Evropsku uniju kao neki novi Disneyland za Srbiju, kao da mi samo treba da uđemo i sve će biti lepše. Znači, to je meni, verujte, znači, kada se celokupna ekonomska politika svodi na to, na ulazak Srbije u Evropsku uniju, to je tragikomično. Ne, to je pojava da pukneš od smeha. Ako je neko napisao još pre 10 godina. A ne, ali vi imate još ljude, kažu, ma ne, ali samo mi, pa bit će bolje. Pa ne, ali posebno smešno zvuče te eurobirokrate kad dođu u ovu našu Srbiju, ovakvu kakva jeste. Pa smo mi vrlo inteligentni ljudi, neuporedivo smo pametniji od njih, eto. Tu nema nikakve dileme, jer su obe tranzicije istoka i zapada prošle preko naše glave. Svaki naš gledalac koji će se večeras uključiti je neuporedivo pametniji od ne znam koliko evropskih birokrata. I to njih vrlo nervira. Ja to pouzdano znam. Da ih izuzetno nervira to što smo mnogo pametniji od njih. I sada svi gledalci znaju te epizode koje gledamo na RTS-u kada neki evropski birokrata dođe ovde i kaže Evropska unija, znate, to je najuspešniji projekat u istoriji Evrope. U stvari treba da kaže, Evropska unija je najneuspešniji projekat u istoriji evropske civilizacije. Baš zato što je zasnovan na tom ekonomističkom principu. Da. Dakle, nigde tu duhovnosti nema. Ma, tu, znači, toliko je, ajde, ako govorimo o tom moralnom sunovratu savremene Evrope, tu bi moglo da se i napišu knjige, znači, to je toliko daleko otišlo da opet se vraćam na ovu ideologiju Evropske unije koja potiče još iz Francuske revolucije i ideologije ljudskih prava, to je otišlo i prava na različitost, to je otišlo toliko daleko da vi imate, ja moram otvoreno to da kažem, nije prijatno, ali naprosto istinito je, vi imate u Evropskoj uniji danas legalizaciju, malte ne direktno, ali indirektno legalizaciju pedofilije. Spušta se nivo zakonski. A znači i to je stanje. Tako je, tako je. Sve je stanje. Ali to u ime ljudskih prava. I pedofilija je stanje. Da, ali u ime ljudskih prava, pazite, nemojte da pocenjujete. Imamo legalizaciju zoofilije. Ja sam smrtno ozbiljan. Tako je, ali ja kažem sve to, znači, polijamorije, to je više muškaraca sa više, i tako da ne idemo dalje, to možemo, to je, kako bih rekao, situacija, to je slika i prilika dokle se stiže kada se primeni ta ideologija koja je u svojoj prirodi totalitarna, ljudskih prava koje nam nameće Brisel, Vašington, Soroš, da ih ne nabrajamo sad, Kosovo, kada se u praksi primene. To je ideologija koja našu decu treba da uče da je potpuno normalno i in, osim odnosa muškarca i žene, muškarca i muškarca i tako dalje. Do toga dolazimo. Znači, to je suština, to je ključ cele njihove operacije koja je krenula sa kapitalom, sa profitom, sa investiranjem i kupovinom izvora pijaće vode, zemljišta, elektroenergetskog potencijala, svega onoga što čini suverenitet jedne države. Tu je počelo i tu se počinje, završava se ovde. Znači, jedna kompletan krug porobljivanja koji se ostvaruje, i s tim bih završio,
kroz medije. Znači, mediji su ključna stvar, medijska idiotizacija ova koju trenutno imam, pa mi vidimo šta je sad trenutno na medijima. Znači, to su reality, to je sport. Ali ne da se ti i ja bavimo sportom, nego sport preko televizije u svim segmentima. Sve što može da odvuče moju i vašu misao od kritičkog načina posmatranja prema ovom procesu je poželjno. I to se forsira. To nije slučajno. Kogod misli da je to slučajno, taj... Da, neko je od gosti u ovom studiju rekao, ne mogu se setim ko, kaže, nije sve u ekonomiji, nešto i u novcu. Da. E sad, tu imamo jednu, kako bih rekao, novu situaciju u Evropi, novu činjenicu i ekonomsku i političku i globalizacijsku. Da. A to je dolazak kineskog kapitala i veoma veliku osetljivost nacionalnih, evropskih, političkih klasa na taj dolazak Kineza. Evo vidimo, Italijani su bez problema Kinezima ustupili Trst. Pa nije bez problema. Pa dobro, ali postoji jedna... Problem je što im je Evropska unija pravila takav... U redu, ali govorimo o italijanskoj političkoj klasi. Da, to je tačno. Taj Salvini kaže, da, u redu je. Vi osjećate jednu vrstu otrežnjenja i u srednjoj Evropi, istočnoj Evropi. Dakle, Kinezi imaju ozbiljne geoekonomske projekte. Oni to zovu diplomatija železnica, ako se ne varam. Pa da, to je... E sad, koliko ta okolnost može potencijalno, naravno, govorimo o sve u naznakama, ovo priča, da promeni geopolitičku poziciju Evrope, ne Evropske unije, nego Evrope u veku koji je pred nama, u narednih nekoliko godina. Očigledna je kriza Amerike, to više ne može da se sakrije. Pa toliko je očigledna da se bojim da u toj krizi koja postoji da Amerika ne povuče ceo svet. To je taj sad paradoks, jer oni su imperija u padu, Kina je imperija u rastu i oni to razumeju, oni shvataju da vreme radi zaista za Kinu, da ne pominjamo novi put svile, da ne pominjamo, zato je Iran veoma bitna strateška tačka koja u stvari predstavlja deo tog puta svile. Pomenuli ste Italiju, toliko problema je imao Salvini sa Evropskom komisijom, sa Amerikancima, čak direktne otvorene pretnje. Kao svojevremeno Aldo Moro. Da, to je prosto neverovatno. Pazite, ako se zalažete za koncept slobodnog kretanja tržišta, za slobodno tržište, slobodno kretanje ljudi, kapitala i novca i roba, onda, znači, u čemu je problem? Znači, ali kad se igra po tim pravilima, ako igraju Kinezi, onda to nije dobro za njih. Za Evropu je to sjajna stvar. Upravo iz razloga ove ropske vezanosti za američki dolar, za američku privredu. Znači, dolazak kineskog kapitala je način da se Evropa otrgne iz tog čeličnog zagrljaja Sjedinjenih Američkih Država. Ali moje mišljenje je da se to neće tek tako lako desiti. Da naprosto sva ova dešavanja, znači opet ponavljam, i taj Iran i sve to, to je direktno zabadanje prsta u oku Kini. Znači to ljudi kad misle, eto sad tamo je neki problematičan režim i tako dalje, jeste, Amerikancima je bitno vezano i za cenu nafte, za odnos sa OPEC-om i sve to tačno, ali Kina ima svoj veoma jak interes i ako bi se desio napad na Iran, to bi bio posrednički rat protiv Kina. Razumeli smo. E sad, kako u tom jednom velikom zamešateljstvu gde ekonomija ipak igra važnu ulogu i ona je pokretač mnogih ratova i ovih direktnih i posredničkih, vidite stanje srpske ekonomije. To je naravno jedna mala ekonomija uništena 99. godine strahovitim zločinačkim bombardovanjem. Da ne govorimo o DOS-ovom režimu. Muka mi je kad ih vidim na televiziji. Koliko su uništili ovu ekonomiju, niko nije odgovarao za tu velepljačku. Odlično. Odlično ste mi dali šlagvort. Pa ja mislim da je 5. oktobar najtragičniji trenutak moderne srpske istorije. Zaista, ne da mislim, nego sam ubeđen u to. Jer mi smo tog dana... Mi smo to zaboravili, inače.
Nažalost, zaboravili smo, mi smo pokazali da veoma često imamo kratko pamćenje po nekim ključnim istorijskim događajima, ali dobro, to je opet neka naša mana i nacionalna srpska, o tome možemo pričati drugom prilikom, ali suština je da smo mi tog 5. oktobra predali veliki deo suvereniteta strancima. Predali smo suverenitet iz oblasti vojske, bezbednosti, ukinut je vojni rok, veliki deo oruđa i oružja teške artiljerije i tako dalje, pretopljen Sartid, posle US Steel i tako dalje. Znači, naša bezbednost je predata, svesno i namerno, niko za to nije odgovarao, a kulturološki smo predali naš suverenitet nevladinim organizacijama koji su postale kreatore naše kulturne politike, ali ključna devastacija, zaista ključna devastacija se desila na ekonomskom nivou. Znači, evo jedan primer. Pomenuli ste pljačku. Postoje zvanični podaci. Iza tih zvaničnih podataka stoji Global Financial Integrity, koja je dobila podatke od Narodne banke Srbije. Da je u periodu od 2002. do 2011. opljačkano, odnosno izneto kroz sive tokove na raznorazne egzotične destinacije, 50 milijardi dolara. I, znači, završila se ta pljačka i nikom ništa. Ja postavljam pitanje da li iko može biti svestan kolika je to cifra u pitanju. Danas se malte ne prave proslave kad se dobije kredit u iznosu 200-300 miliona dolara od MMF-a ili bilo koje druge zelenaške institucije pod izuzetno nepovoljnim uslovima, a ovamo je otišlo 50 milijardi dolara zvaničnih, to su zvanični podaci, i nikom ništa. Kao da vlada gospodine Vukašinoviću omerta, onaj mafijaški zakon ćutanja. Znači, niko neće da se vrati. Čekajte, zašto Mlađan Dinkić nije odgovarao za ekonomsko ubistvo, to je ekonomsko ubistvo prvog stepena srpske privrede, kad je uništio one četiri naše banke, de facto naš monetarni sistem likvidirao. I zato sad strane banke vršljaju, rade šta god hoće, možemo o tome i kasnije. Ali zašto niko nije odgovarao za takav čin vele izdaje i čin ubijanja sopstvene ekonomije? Zaista ne vidim drugi način rešenja osim dugogodišnja robija. Hajde, nećemo govoriti o smrtnoj kazni, to je sad druga tema. Niko nikada nije postavio pitanje. Niko nije postavio pitanje za te. I sad samo da, znači, imamo situaciju da se celokupna ekonomska politika od 2000. do danas svodi na tri mere. Jedna mera je zaduživanje, znači, pod kojim uslovima to možemo posebno da pričamo. Druga je privatizacija svega, od izvora pijaće vode, znači, zemljišta, elektroenergetsko potencijale, tako dalje. Sve ono što po prirodi stvari ne bi smelo da bude predmet privatizacije. I imamo strane investicije. Znači, to su tri ekonomske mere koje jedino imamo od 2000 do danas, ne govorim samo ona vlast. Jesu to mere ili dogme? Pa to su, pazite... Ja bih rekao se to pre dogme. To jesu dogme, ali kada vi imate u praksi šta se dešava, to su mere. Znači, mi nemamo ni... Šta hoću da kažem? Ključna stvar koja bi trebala da se desi je povratak suvereniteta u ekonomskom smislu. Da država bude ta. E, to je ključna sad stvar koju želim da napomenem. Ne da molimo strance da oni budu investitori i da bi izneli profit iz Srbije pod uslovima koji su znamo kakvi i tako dalje, nego da država bude taj glavni investitor i motor sopstvenog ekonomskog razvoja. To je moguće, samo da vidimo koje mere mi možemo da uradimo da se to desi. Znači, evo, neću dugo. Znači, funkcija Narodne banke u toj nekoj koncepciji mora da bude potpuno drugačija od ove današnje. Danas Narodna banka, kažu ljudi koje vode NBS, kažu da je njena funkcija očuvanje kursa dinara
i tako dalje. Ne može funkcija Narodne banke da bude očuvanja stabilnog kursa dinara. Funkcija Narodne banke jeste privredni, stvaranje ambijenta za takav privredni razvoj koji će omogućiti stvaranje nove vrednosti. U ovom trenutku Narodna banka pomaže uvoznički lobi. Mislim, to su činjenice svojom politikom kursa. Pa onda idemo... Rekli ste kasnije ćemo. E, nećemo kasnije, nego ćemo odmah. Pošto je to pitanje koje će vam postaviti verovatno i oni koji nas večeras gledaju, a i mnogi posle ove emisije. Objasnite nam, molim vas, kako je moguće da u jednoj ekonomiji koja je nominalno tržišna, kao što je srpska, makar od krize 2008. da ne govorimo ranije, ni jedna banka koja posluje u Srbiji nije propala. Vidite, upravo se naslanjamo na ovo čemu smo rekli, banke danas u Srbiji imaju eksteritorijalni status, imaju status naddržavnog subjekta, da tako kažem. Nijedan zakon... Uključujući ovaj zakon o švajcarcima. Tako je, pa vidite tu malu nelogičnost. Svi mogu da snose troškove tog dešavanja sa švajcarcima, da ne ulazimo sad kako se to desilo, šta se, to je već druga tema. Jedino banke su izuzete od odgovornosti. Pa molim vas, kako? Mislim, o čemu se tu radi? Zašto su banke izuzete? Po čemu? Po kom osnovu one mogu da ostvaruju, isključivo su tu radi ostvarivanja enormnih profita. Banke i dan danas u Srbiji imaju najveće kamatne stope u Evropi i po tom osnovu najveći prihod. Zakoni koji se u finansijskom sektoru donose štite taj bankarski sistem. Zašto je to tako? Zašto se to ne menja? To je sad drugo jedno pitanje. Banke su inače najzatvorenije za javnost institucije na svetu. O tome je, recimo, izvanrednu knjigu napisao bivši savezni premijer i predsjednik Crne Gore, Momir Bulatović. On je uopšte te procese u bankarskom sektoru i kod nas i u svetu metaforički nazvao nevidljivim lancima. Tako mu se zove knjiga, nevidljivi lanci. Dakle, može li se reći da su ove banke zapravo generatori krize srpske ekonomije? Vlasnici srpske ekonomije? U velikoj meri je to apsolutno tačno. Znači, opet kažem, vraćamo se na priču o ekonomskom suverenitetu. Dakle, uslov svih uslova da ekonomija prodiše u interesu običnog čoveka, a ne u interesu korporacija, jeste da mi povratimo taj ekonomski suverenitet koji nam je 5. oktobra oduzet. Znači, nama je oduzet taj. A opet jedan od načina, znači... Da, oduzet nam je, i sad, da li vas dobro razumem, tako što se zapravo sprečava razvoj ove države. Tako je. Tako što mi postajemo, ne znam, šraf ciger ekonomija tih zapadnih korporacija. Evo vam, ajde, kroz primere sve. Skoro je bio predstavnik Svetske banke u Srbiji, a bio je i predstavnik Međunarodnog monetarnog fonda. I jedna od izjava, dobro, u redu, mi ćemo da kreditiramo, nije sporno, ali vi morate da našu poljoprivredu učinite mnogo više konkurentnom u odnosu na stranu poljoprivredne proizvođače i tako dalje. I sad neko ko površno posmatra na to, kaže, pa dobro, super, treba poljoprivreda, ali vidite šta se tu dešava. Vi ukinete barijere za strane poljoprivredne proizvođače. A naš proizvođač nema subvencije kakav ima strani proizvođač. I dolazi faktički u strani proizvođač poljoprivredne u potpuno privilegovani položaj u odnosu na domaću proizvodnju. I vi imate situaciju da od najperspektivnije oblasti trenutno, a to jeste poljoprivreda, kogod misli da je to prevaziđeno, da je to, taj pojma nema o tome šta znači i koliko je za Srbiju komparativna prednost poljoprivreda. Znači, direktno se merama, tobože u ime konkurencije, urušava domaća poljoprivreda i domaći poljoprivredni proizvođač. I onda se dešavaju stvari potpuno nenormalne,
jednom zdravom načinu razmišljanja i logici da se uvozi pasulj, da se uvozi paradajz, da se upravo iz ovog razloga o čemu vam govori. Znači sve ima svoj... I onda se ljudi pitaju zašto nam je uništena stočarska proizvodnja, stočarski fond. Pa postoji direktan uzrok, posledica, a to su mere ekonomske politike koje forsiraju stranog proizvođača odnosno na domaćeg. I mi sa tim konceptom vrlo brzo nećemo ni imati ni ovo sad što imamo od poljoprivrede koje još uvek se nekako drži, nećemo imati ako se nastavi tako. Da, da, s jedne distance od gotovo... Vidite, ja ovde ne govorim, vrlo je važno da, znači, ne govorim stranački, znači, mene to ne zanima, ovo su dubinske stvari, ovo su dubinski procesi koji su mnogo mnogo dublji i ozbiljniji od površine, trenutna politička pozicija, opozicija, to ja u ovom trenutku idem u samu suštinu. Pa, ko prepozna prethodnu vlast, ko prepozna ovu sadašnju vlast, ali suština je da ta politika se nije u značajnoj meri menjala. Da. Sa jedne distance od 20. godina pročitao sam jednu interesantnu studiju, baš sinoć, pripremajući se za ovu emisiju pod naslovom Argumentacija za ekonomsku uniju pravoslavnih zemalja. E sad, to deluje mnogima iz ove pozicije kao naučna fantastika. Autor je dr. Marko Radulović, koji je svojevremeno inicirao jednu naučnu konferenciju posle 1999. godine, gde su govorili stručnjaci iz Rusije, Belorusije, Bugarske, Srbije, ne znam, Crne Gore i tako dalje, i svi u prilog argumentaciji za ekonomsku uniju pravoslavnih zemalja. On tu navodi niz veoma važnih podataka, broj stanovnika, ne znam, tržište i tako dalje. I eto, to se, kako bih rekao, nije nažalost ostvarilo. Sada u uslovima krize, koliko vama uopšte zvuči, i naravno u uslovima globalizacije, koja nameće jedan određeni vid integracije i tržišta i tako dalje, da li, on tu navodi jedan vrlo bitan moment. Svaka integracija pravoslavnih zemalja u Evropsku uniju vodi ka tehnološkoj inferiornosti potpunom zaostaja. Nasuprot tome, argumentacija u prilog ekonomske unije pravoslavnih zemalja baš znači tehnološki napredak koji je osnov savremene ekonomije. Dakle, govorim između ostalog i o tim brojnim sporazumima sa Rusijom o kojima se ovde dosta potcenjivački govori. Sve se svodi na taj gas koji jeste važan resurs, ali ima tu i nešto mnogo važnije, to je savremena tehnologija. Vidite, ovo je odlično što ste to pitanje izneli. Mi imamo takav ekonomski koncept koji fokusira, koji od 2000-te ima samo jedan pravac, a to je Zapad, a to je Evropska unija. Znači, ceo sistem je upregnut vezano za ekonomsku saradnju sa Evropskom unijom, pa nije onda ni čudo što je najveći spoljno-trgovinski partner Srbije, Evropska unija i tako dalje. Kad ste sve kapacitete državne, svu logistiku usmerili u tom pravcu, šta će se desiti ukoliko te iste kapacitete polako ne počnemo da preusmeravamo ka istoku? Ovde ne govorim samo o tržištu, recimo, jedne Rusije, ne govorim o tržištu Kazahstana, ne govorim o tržištu, govorim o neverovatnom potencijalu ulaganja i interesa Srbije. Znači, to su neviđene mogućnosti. Ali mi do sad nismo imali prilike te mogućnosti da iskoristimo, da li me razumete? E, zato što koristili Slovenci i Hrvati preko nas izvozili u Rusiju, ali to je sad takođe jedno moralno pitanje. To je onaj deo knjige gde govorite o merkatorizaciji Srbije. Zaboravili smo svi na tu epizodu zvanu Merkator. Kako ste se setili iz, ne znam, 2000-te, 2001-e, kad je onaj nesrećni Merkator otvoren u Beogradu. Ono je bila katastrofa. Moralni, najveći moralni pad Srba u njihovoj istoriji. Da, znate šta mene, razgovarajući sa nekim ljudima koji se takođe bave ekonomijom i posle svega što nam se desilo i šta nam je prešlo preko naše glave, zaista čovjek ne može da ne dođe do zaključka. Pravo je čudo da mi uopšte
u ekonomskom smislu postojimo, s obzirom na sve to kakve nam se... Stvari, mi smo bogate, su nam se desili. Bogato društvo. E, to je ključna stvar. Evo, ja sad ste opet rekli ključ. Znači, mi smo u suštinskom smislu veoma bogati. Jer da nije tako. Znači, da, 5 do 10 je za 5-6 minuta, uključujemo gledalce, a najvažnija pitanja svih pitanja je Kosovo. Da. E sad, naslušali smo se raznih ideja političkih, razgraničenja, da, ne, naravno, stav crkve, stav države, poznat nam je stav naših prijatelja sa zapada, znamo šta o tome misli Rusija, znamo takođe i Kina, naše komšije, ali niko u svim ovim razgovorima do sada nije pomenuo pitanje naših vlasničkih prava na Kosovu i Metohiji. Dakle, temu imovine, temu privrede, ogromnih ulaganja Srbije na Kosovu i Metohiji. Pa evo, komentarisali smo baš pred početak ove emisije da Srpska pravoslavna crkva katastarski ima 58% vlasništva nad teritorijom. Pazite, 58% zvanično, znači, je to... To jeste bitno pitanje, ali još bitnije pitanje, kada govorimo o dogovorima i mogućnostima dogovora vezano za Kosovo, jeste s kim se vi dogovarate. Da li iko može verovati u bilo kakav dogovor sa onima koji nisu ispoštovali Kumanovski sporazum, nisu ispoštovali Briselski sporazum, faktički nijedan sporazum... Čak smo se setili i Erdutskog sporazuma. Erdutski sporazum. Bio i Erdutski sporazum. I sad vi, postavim ja pitanje, možda ja... A Dejtonski sporazum. Tako je, to je posebna priča. Da, da. Znači, postavljam pitanje, možda sam ja u zabludi, ali ja kako razmišljam, logički, razgovor sa onima koji su nas stalno prevarili i koji su stalno, koji su uvek iznova našli načina da izbjegnu svoje obaveze, ja ne vidim kakav je dogovor tog mogu. Evo vam primjer. Ali kolega Tvrdišiću, tamo su nam bukvalno sve pokrali. Od 99. godine. I državnu imovinu, i privatnu imovinu, i crkvenu imovinu. Dakle, to je pravi zajednički zločinački poduhvat NATO i OVK. Tako je. Dakle, oni su sve čega su se dohvatili pokrali. Pa je tako Madeleine Albright, vlasnik, ne znam, telekomunikacija, Wesley Clark ovog, Bill Clinton, ono, govorimo o eksponentima agresije političkim, da ne govorimo o korporacijama. Krali su nam taj posed Bonstil, koji oni zovu Bonstil, nikom ništa nisu platili. I sad mi, što rekao ste, pregovaramo sa prevarantima. Pa to, ali evo vam poslednji Briselski sporazum. Ajde da se na to, da zaboravimo ovo, ajde, neko će reći, pa to je bilo davno. Šta je s Briselskim sporazumom? Jer smo mi ispoštovali sve što je od nas zahtevano iz tog sporazuma, bukvalno sve. Jedino što je bilo kao zahtev srpske strane, zajednica srpskih opština, da ne ulazimo sad da li je to trebalo, koliko je to dobro, nebitno. Ali tu nije ispoštovano. Prave se ludi, a već 5 godina se prave blesavi. Znači ništa, kao, ma ne, vidite, pitajte tamo, vamo, ovo je, kaže, carine, ovo... Čekajte, ljudi, koga vi zavitlavate? Znači, hoću da kažem, znači, u kom kontekstu, sa kim se dogovarate? Da li mi pregovaramo sa Šiptarima ili pregovaramo sa Evropskom unijom, sa Mogherinijom ili sa Amerikancima? Znači, to su sve... Hoću da kažem još jednu stvar, vrlo bitna kada pominjemo Kosovo i Metohiju. Znači, ovde se provlači i dalje jedna defetistička teza da na Kosovo i Metohiji žive 1.600.000 Šiptara, Albanaca. Kojih je prebroja tome baš živo? Ali upravo to hoću da kažem. Kao da namerno se zaboravlja da su od 2000. do danas, da je bio veliki migracioni talas iz Kosova u zemlje zapadne Evrope i tako dalje. I da ih sad po procenama, ljudi se bave time, procenjivalo koliko se kupi potrošnja hleba, koliko je mobilnih priključaka na Kosovo i Metohiju, da ih ne može biti više od 800.000. Znači, ne može. I ukoliko se desi još vizna liberalizacija ka kojoj idu, znači, Kosovo i Metohija će biti bukvalno ispražnjeno. I sada, zašto ovo pominjem? Zato što i dalje, prosto ne mogu da verujem, slušam defetističke priče kako je tamo oni, kako je čija zemlja je onog čiji je narod i tako dalje. Samo molim da se ne govore laži, da se ne govore neistine. Nema njih toliko tamo. Ja sam bio pre
mesec dana posjetio sam srpske enklave i mogu da vam kažem da su moji utisci, pa ne mogu reći da sam iznenađen, nisam iznenađen, ali tako, vrlo su jaki utisci. Gde god smo prolazili kroz šiptarske gradove, a da nisu ova četiri najveća njihova grada, to je poluprazno. Tu se gradi, to moram da budem otvoren, tu se grade, vide se velelepne zgrade, ali u tim zgradama ne živi niko. Znači, to je u pitanju pranje novca, klasično pranje novca od ilegalnih aktivnosti. Znači, njih nema. Njih ima u Prištini, Đakovici, Prizrenu i, pomozite mi, Peći. Tu ih ima. Ali hoću kaži, znači, kome sad, pogotovo sa državnom nivou, odgovara ta defetistička priča kako mi tamo nemamo ništa, kako je to sve gotovo. Znači, to mi nije jasno. To stvarno ne mogu da razumem. Da. Vrlo kratko ćemo, dakle, da pozovem gledalce da nam se pridruže 021-47-20-280. Nemojte baš previše žuriti jer moramo ispoštovati i onaj reklamni blok. Samo kratko, zaista vrlo kratko jer je tema za pet emisija. Bili ste u pratnji doktora Danice Grujičić, svi znamo za nju, za ono što ona radi, baš na Kosovu i Metohiji, jedan ste od njenih, da kažem tako, najbližih saradnika i prijatelja. Mnogo se govori o epidemiji kancera u Srbiji, a naročito na Kosovu i Metohiji. Imaju li njihovi lekari hrabrosti da pred tamošnju javnost izađu sa, inače, mnogi tvrde katastrofalnim podacima o stanju zdravlja? Pa nemaju. Nemaju javno. Oni, do duše, pričaju ovako u okviru same struke. Znači, to šta je uradilo NATO bombardovanje njima i kakve posledice, to se može možda najbolje videti po tome da oni su krenuli da prave groblja pored puteva. To se masovno umiranje mladih ljudi, to je jedna zaista, nikome ne želim, znači kao čovjek, kao hrišćan, nikome ne želim to, ali zaista kod njih je to poprimilo takve razmere i to su svesni njihovi lekari i sve oni to znaju, ali znate kako, ne bi bilo politički s njihove strane korektno to izneti u javnost, jer onda bi to bila jedna politička poruka protiv NATO pakta, a NATO pakt je tamo i dalje. Urušila bi se jedna brižljivo građana i dila. Hvala vam za sada, čućemo gledalce, dakle 021-47-20-280, 47-20-80, blok reklama i nastavljamo razgovor sa vama, poštovani gledalci. Agrokrediti direktne banke, kompletna podrška za vaše poljoprivredno gazdinstvo. Ona meni stalno, Žiko, ti, tvoji prijatelji. A imam jednog prijatelja. Ne viđam ga često, ali uvek je tu kad zatreba. A zatreba. Kad je grad, kada su poplave, oluje, mrazevi, bole stoke. Ženo! Zovi prijatelja. Zaštitite svoje useve, plodove i životinje od svih nepredviđenih okolnosti. Dunav osiguranje. Prijatelj ostaje prijatelj. Večernje novosti, već 65 godina, časovnik vremena, događaja, decenija. Svakog dana, svakog sata, svakog trena. Večernje novosti, list koji ne žuti. Agrokrediti za mnogo velikih planova i dobrih godina. Oni su i precizni, i tačni, i pedantni. Nije ništa bilo komplikovano. 2 do 3 dana već su na vašem računu. Kad mi neko kaže poljoprivredni kredit, a meni prva asocijacija Direktna banka. Kompletna podrška Direktne banke za razvoj vašeg poljoprivrednog gazdinstva. Direktna banka. Za vas. Agrokrediti direktne banke. Kompletna podrška za vaše poljoprivredno gazdinstvo.
Sad će i telefonska uključenja, dakle od ovog trenutka 02147202280, kako kažu ono, kolokvijalno bez cenzure na Novostkoj televiziji u emisiji Geopolitika, ali cenzura je prateća pojava globalizacije. Da. To je nešto o čemu nismo večeras mnogo govorili. Pa da, nismo stigli, ali evo, zanimljivo je posle Alexa Jonesa, koji je ekspresno za 12 sati, čuveni antiglobalista za one koji ne znaju, Alex Jones, koji svedoči bez cenzure o mnogim temama na globalnom nivou, on je za 12 sati izbrisan i sa Facebooka, i sa Twittera, i sa Instagrama, njemu je ukinut PayPal nalog, zamislite. A posle toga, sad pre nekoliko dana, to je isto ekskluzivno za našu javnost, ukinuti su isto tako antiglobalistički glasovi. Paul Joseph Watson, Milo Janopoulos, Laura Loomer. Baš ste me rastužili. Paul Joseph Watson jeste, sa preko 10 miliona pratilaca. Baš oni su bukvalno preko noći ukinuti. Sledećih 50 koji imaju taj kritički osvrt, i mi vidimo da i internet polako, da ne govorimo o Facebooku, Twitteru, ide u novi totalitarizam. Znači, da. Koji je... Ne, da požurimo onda da uključimo gledalce, da nas ne ukinu i nas. Dobroveče, izvolite, u programu ste. Dobroveče. Odakle vam se javljate? Mog sada. Dobro. Nisam od početka gledao izvanrednog gosta, jako mi se sviđa, ne znam ko je, ali... Sve što govori, što ste ga pitali, delim njegovo mišljenje 100%. Dugo vas nisam gledao, odnosno kako ste prešli sa MOS-a na ovu televiziju. Mislio sam da nemam puno poverenja u ovu televiziju, pravo da vam kažem, ali ova emisija, ne znam kakve su vam do sad bile, ovo je fantastično. Hvala vam mnogo. Imate nas na YouTube-u, imate li pitanje? Pitao pa i gosta... Što se tiče Evropske unije, toga isto tako mislim kao i on. Ja smatram tu Evropsku uniju brod ludaka koji tome. I mi plivamo prema tom brodu. E sad, šta on tome? Jer moguće da je naša politička elita toliko glupa da ne može da shvati da je to stvarno. Ja ne znam šta, ne mogu nikako da shvatim šta znači to plivati, ići u Evropsku uniju. I to svi pričaju. Razumeli smo vas. Hvala vam. Kažem, gledajte nas na YouTube, ukucate Geopolitika i izbacit će vam sve emisije. Posljednjih nekoliko godina. Da, na to odgovorio. Ja nemam logično objašnjenje za to. Zaista nemam. Ja bih voleo da nađem, da mi neko da neko logično objašnjenje, imajući u vidu sve ove procese koji se dešavaju u Evropsku uniju, i ekonomske, i političke. Ali očigledno, da vam kažem, to postoji nešto iznad, nešto ideološki, neki zid ćutanja, jer pazite, ako isključite narodu priču o Disneylandu, Euro Disneylandu, šta onda ostaje? Ja mislim da je u tome ključni problem, znači što se izbjegava susret sa realnošću, susret sa stvarnošću, a realnost kaže... Evropska unija je mrtav projekat, to je samo... Da, posebno izlaskom Velike Britanije iz Evropske unije. To je posebna priča. Nastavimo razgovor s gledalcima, u programu ste, izvolite, dobro vam veče. Poštovanje velikoj oazi, ne maloj. Je li beše Ljig, je li tako? Bravo, gospodine, bravo, Miroslav. Miroslav, da. Ovoj, velikoj oazi, da mladog gospodina, velikoj oazi na Srpskoj, ne znam koliko je dilje dole. A da nije vas i Belamija iz Niša sa ovim kontaktima, ali ne samo kontakt. Vaša četvrodnevna emisija od utorka do petka, ja je rado gledam, poželeo bi da svi gledaju, da što više gledaju, da se opismene, da shvate koje strahote su bile, tek sleduje. Gospodine, uplašili ste me, ali edi, istina je strašna. Strašne stvari se događaju i tek će se događati. Nemam nikakvih pitanja, samo ću ovo još da dodam. Da bi znao celo ovo naše građanstvo, svi narodi, odakle nam preti opasnost, nek se potrudi, ja sam je našao. Vidio sam da neke strašne se stvari dešavaju iza brda. Knjigu protokola sionskih mudraca. Ja poštujem sve vere, sve narode, ali mi je, da moram priznati, moja i ruska i kineska nacija mnogo, što kažu,
draže od ostalog čovječanstva. Hvala vam što nas gledate. Da, zaista mnogo vam hvala, jer treba i vreme izdvojiti danas za televiziju. Nije to više kao nekada pre 20-30 godina. Otuda ta moć tih društvenih mreža. Ljudi imaju sve manje vremena. Prosto su u trci za elementarnom egzistencijom. Da, to je taj, opet ponavljam, fenomen potrošačkog društva. To je jedno veliko pitanje. Pa jeste. To je pitanje, znači, koje je ključno pitanje. Znači, sesti čoveka na kako oni zovu, ekonomsku životinju. Znači, use, nas i podase. Takozvane na donjeg čoveka i potpuno operisati ga od kritičkog posmatranja procesa oko njega. Znači, to je cilj. Anestezirati čoveka da ne razmišlja svojom glavom. I što kaže u našem narodu, ako ko laže, rog ne laže. Mi možemo videti po onom što se dešava da zaista je to neki cilj. Ali ovo bih samo hteo da dodam, znači, kada govorimo o cenzuri na internetu i dokle se stiglo, kako se zabranjuje kritička misao i tako dalje. Mastercard je najavio za jun jednu vrstu sastanak borda direktora na kome treba da se odluči da se izopšte iz plaćanja preko te institucije, koja je odmah iza Visa kartice po brojnosti. Dakle, treba da donese odluku kojom trebaju da budu zabranjeno plaćanje preko ove institucije onima koji imaju desnu misao, desničarima i tako dalje. Znači, pazite, Alexu Jonesu se već to desilo, ukinut mu je PayPal, ali ovo, ne znam da li ljudi shvataju koliko je ovo već daleko, oni procenjuju, znači, koliko je neko desničar ili nije i na osnovu toga mu ukidaju pravo da... Ne, ali meni je, ja ne znam da li imamo nekog na liniji, imamo, malo se dozivam sa režijom, ali je program uživo, ne smeta. Dobroveče, u programu ste, izvolite. Dobroveče. Odakle vam se javljate? Iz Beograda. Odlično. Iz Beograda. Pozdravljam gospodina Danila Tvrdišića i vas, gospodine Vukašinoviću, svakako. Hvala. Eto, čuo sam tokom razgovora da ste pomenuli i Kosovo. Verujem da gospodin Tvrdišić dobro zna da je Metohija bila naseljena Srbima iz Crne Gore i da je to do 45. godine pripadalo Zetskoj banovini. 30.000 Crnogoraca je 99. godine proterano iz Metohije. Tim dobrim delom su oni otišli za Crnu Goru. Vratili su se u svoju postojbinu. Tužno i žalosno je kako je režim Mila Đukanovića njih i kako ih tretira. Tretira ih kao najveće prijatelje svog diktatorskog režima. A vi, gospodine Vukašinoviću, to jako dobro znate, pošto potičemo iz istog kraja, iz Vasojevića. Tužno i više nego tužno. Hvala vam. Jeste, slažem se sa vama. Hvala i vama što ste obogatili, mogu da kažem, ovim amandmanom ovu raspravu večeras u Novosadskoj televiziji. Stvarno se potpuno slažem, nešto zato što smo iz istog kraja. Meni su svi Srbi rođaci i braća, tako da tu ne pravim neke posebne razlike, to znaju gledaoci, nego je to zaista jedna velika istina, to što ste sada rekli. I nevjerovatno i ovako jedna velika istina u mnogim srpskim medijima ne dopire do čitalaca, do gledalaca. Ja mislim da ljudi ipak ne znaju mnogo o dramatičnim događajima u Crnoj Gori. Pa ne zna. Ispod pokorice one neke zvanične NATO retorike i tako dalje. Ali ne zovu slučajno Mila Đukanovića. A i vi ste poreklom iz tih krajeva. Tako je. Na neki način iz mog kraja. Da, da, pa dobro. Ne zovu slučajno Mila Đukanovića trenutno crnogorski Ante Pavelić. Neko može da pomisli da je to prejak epitet koji je
njemu upućen, ali ako pogledate njegovu politiku borbe protiv kulturološkog nasleđa srpskog naroda, borbu protiv identiteta srpskog naroda, borbu protiv Srpske pravoslavne crkve, koja je ostrašćena do te mere da se sad su doneli novi zakon o verskim zajednicama i tako dalje. To je isti zakon, misle, stari zakon. Znači, vi kad to vidite, onda zaista shvatite da ta epitet crnogorski Ante Pavelić za Mirla Đukanovića uopšte nije prejak. Doduše, nema fizičkog ubijanja još uvek, nadamo se da neće nikad ni biti, ali na identitetskom planu, na kulturološkom planu, na verskom planu, to jeste to. Ne, ne, izvinite, molim vas, imate dva kriminalna klana evropskih razmera. Tako je. U Malenom Kotoru, ne znam ono, kako se zovu? Škaljarci i... Da, da, dobro. Kavački i škaljarski. Koleginica Vukice u studiju, sad je svima nama i mnogo lepše, jeli? Šarmantni smo od pre nekoliko minuta. Dobroveče, u programu ste, izvolite. Gospodine Vukašinoviću, pozdravljam vas i vaše gosta. Pošto spomenuli ste gospođu Obetovu. Ali znate, ja sam pre jedno 5-6 dana bio u domu zdravlja na Limanu i upoznao sam se s jednim čovekom koji je službovao u Mađarskoj, u Nemačkoj i u drugim zemljama. Rekao je ovako da je to cela istina, da je gospodin, ali ne gospodin, nego zlikovac, Tači, da je se, moram reći, švalerao sa gospođom Obrajtovom. Kaže, to je vam 100% istinita stvar. Ma, gospodine, hvala vam mnogo na ovoj informaciji, ne bio mu ja u koži, ako je to radio, no dobro, to je sad posebno pitanje, ali sve za nacionalne interese, ali tako, bio jedan političar ovde koji je nešto slično predlagao. Ja ne znam šta da radim s gledalcima, odlični su. Da pokušamo još nekog da uključimo, ja inače, to vi vrlo dobro znate, volim ovu komunikaciju, smatram da uvek imamo informaciju iz prve ruke o utiscima o emisiji. Da, Vukica je tu, znači još jedan poziv, dobroveče, u programu ste, izvolite. Dobroveče, pozdrav iz Čarevića. E, odlično, Čarević. Hteo sam da pitam, prvo da sam na ovoj divnoj emisiji i gostu koji nas mnoge starije upoznali, da pitam da li tajne policije, kakva je uloga njihova u svim ovim zbivanjima? Da li su oni kreatori ili su možda moraju to da izvršavaju? I globalna ta politika, da li je to samo trgovina? Ko ima para, taj ima politiku, ima interes, taj je svoje interese ostvaruje, ako nema, plaća. Dobro, zahtevno je pitanje uloga tajne policije. Pa svud je policija tajna. Ja ne znam policiju koja nije tajna. Na neki način ipak. Kao što ni ne znam baš za neku istoriju koja nije tajna. Da, posebno. Pričali smo o zaveri, pa cela istorija je ipak zavera. Nikad u istoriji nije bilo baš onako. Sednemo pa se dogovorimo da neprijatelj zna šta ćemo da radimo. Da, da, da. Ba ne, mislim, malo će se zvučati deplasirano, ali jeste istinito da istoriju zaista pišu pobednici i to onako kako njima odgovara u datom trenutku. Znači, ona mora biti u kontekstu ideoloških strujanja, mora biti u kontekstu... Znači... Da, da, 17. juna u Kulturnom centru u Novom Sadu pripremamo jednu zanimljivu tribinu Istorija, naslov Istorija kao poligon hibridnog rata. Da. Gde ćemo govoriti o tim manipulacijama, temom istorije, načinom na koji se zloupotrebljava istorija u onom kontekstu izgradnje nekih novih hibridnih političkih identiteta. Balkan je, kao što vidimo, odličan poligon za... taj društveni inženjering, kako ga zove. Pa eto, bit će zanimljivo na toj vašoj tribini. Ko će još biti gost, osim vas? Vidjet ćemo. Pripremamo ceo set istorijskih emisija s istorijskom konotacijom na NTV-u, Voskoj TV. Još jedan poziv za večeras. Hvala Vukici. Izvolite. Dobro večer. Dakle vam se javljate? Iz Novog Sada. Biću kratak. Pitanje za vaše gosta i vas. Briselski sporazum. Beograd je ispunio sve.
Priština ništa. Postoji li pravna politička mogućnost da Beograd povuče svoje potpise dok Priština ne pokaže spremnost za saradnju, kad je reč o zajednici srpskih opština i tako? Pozdrav. Hvala vam, odlično pitanje. Ja ću samo reći kratko. Postoji li? Prvo, Priština ništa ne radi samostalno i nezavisno. Znači, ona sve što je do sad uradila, uradila je pod patronatom svojih američkih gazdi. Tako da ja tu nisam neki optimista, da budem najiskrenije, ali za sam kraj želim da kažem jednu stvar. Trgovina suverenitetom nikako ne može ispasti dobro za Srbiju. S sopstvenim suverenitetom. Ne samo zbog Kosova i Metohije, koje je zaista temelj našeg identiteta, u svakom smislu jedna bitna, srpski Jerusalim i tako dalje, to su sve stvari, nego trgovina suverenitetom daje jako loš signal svim onim potencijalno separatističkim pokretima u Srbiji da krenu tim putem. Jer ako možete da trgujete sa Kosovom, zašto ne biste sa Raškom oblašću, zašto ne biste sa Vojvodinom? Znači, otvara se Pandorina kutija i taj vid trgovine sopstvenom teritorijom nikada nikome nije doneo dobro, već je doneo do jako loših posledica za onoga ko je pokušavao da trguje suverenitetom sopstvene teritorije i sopstvenom državom. Razumeli smo vas, bili ste više nego jasni. Hvala zaista na večerašnjem gostovanju, čuli ste i gledalce, to mi je posebno drago. Vidimo se naravno uskoro na Novosadskoj televiziji, pozdravite Radovana Tvrdišića. Hvala vama na pozdravu. Hvala i vama, poštovani gledalci, toliko za večeras. Rado bih rekao, vidimo se za 7 dana, vidimo se za 2 sedmice, za 2 četvrtka uživo, što ne znači da sledećeg četvrtka neće biti emisije. Naime, ponovo ćete pogledati emisiju koja je od 2. maja, koja je izazvala izuzetne reakcije onih koji su je gledali. Zaista sam vrlo ponosan na taj razgovor. Govorili smo o sabranjenoj istoriji Drugog svetskog rata, misterijama Drugog svetskog rata i ponovo ćemo obnoviti gradivo, idem na neki kraći put, nije ni važno. Uglavnom, vidimo se 6. juna, a kao što rekoh, sledećeg četvrtka ponovo emisija sa profesorom Zoranom Buljugićem i tema o kojoj ste i vi večeras govorili, Izokrenuti svet, knjiga generala Leonida Ivašova. Hvala vam na pažnji i prijatno večer.